Ode bez mene. Kaže, ne priča sa mnom sat vremena. 6 zmija ćeš sada dobiti, 25 paukova. Baš nije normalan. Sad kad ja dođem, on će krenuti. Eto, vidiš. Ti još auto zgađa. Ti reče, samo ne pričaš sat vremena, ali tako? 6 zmija i 36 paukova. Šta? Ćeš dobiti. Zašto? Ja neću nići s tobom, ali sada autobusom, nema šanse. Pa za auto jebu. Izvolite. Miloše, zvaću ti policiju. Nemoj slučajno da s tim krosanom uđeš u auto. Nema šanse. Znači, krosan veg. Ili ga tripaju u usta i nema jest u autu. Hoš ti da ja tebi zbog demokratskih prava žena zovem sad policiju? Kakvi demokratskih prava žena? O ideš, jel si ti sada to vozio auto bez mene? Ja sam potpuno bio zaboravio na tebe. Izvini, stab sada. Znaš da nisam... Sad ću sa krosanom, sve sa krosanom sada. Evo, jedim ovaj krosan. Nemoj, Dragan, izlazi. Miloše, stani, nisam se ni zavezala, ne mogu se pomjeriti. A daj mi recimo ću plat sada kaznu. Pa ti onaj koji nije zavezan. Ima sam policiju. Sad ću sav krosan izmrti ovdje. Ne, nemoj slučajno da te vidim. Da jedeš. E sad ću vidjeti. Čekaj, sad samo da zinem. Da vidim, upravim prstom u tebe. Da vidim sada. Sam rekao nešto. Ja ću njega jest. Koga ćeš jesti? Krasan. Nema šanse da jedeš krasan. Vidi ovoga. Miloše, zaustav se, sve, držim ovo, stan. Eto, sad mi je sve ispalo. Vidim da je mrva, pa nemoj me zežati. Pa jednako zbog šećera moraš savati. A Žanet fino kaže da ideš. Darfik? Fino te žena pita, hoćeš parkirati ili šta? Pa ne znam što da hoćeš. Pa zato što se ti fokusirao samo na moj kroasan. Miloše, nisam se vezala. I da nemoj, da gledaj, Miloše, prestani. Nije moja stvar što ti nisi vezala. I sada vidi kako držiš kroasan u jednoj ruci, držiš to u drugoj. Mogu vam dojesi potično to. Najgore što si ti rekao mene vod na kolač i sada se toliko fokusirao na kroasan da nećeš uopšte da me vodiš na kolač. Sad ne pojela kolač, nema šansi. Eto, sad i znate, sad nisam ću kroasan jesti, ja je zdrav.